Drugi put uzastopno odbojkašice Jedinstva su poražene u prvenstvu Super lige. Posle samo boda osvojenog u Lajkovcu, što je bilo veliko iznenađenje, izabranice trenera Jove Cakovića su u petom kolu Super lige izgubile na svom parketu od Tente iz Obrenovca sa 3-1. Nisu igračice Jedinstva pružile očekivanu igru, pa je ekipa iz Obrenovca zasluženo došla do sva tri boda. Mnogo grešaka su napravile igračice Jedinstva u toku utakmice, da bi mogli ostvariti nešto više od poraza. Čestitke ekipi Tente na pobedi i oni su pokazali zašto su pri ovom momentu, da nemaju oscilacije igre, da daju svoj maksimum i da igraju na 120-130% svojih mogućnosti. Nama ostaje da se pripremimo za ono što čeka naredne nedelje i da podignemo svoj nivo forme, svoj nivo igara, prevashodno da dostignemo željenu formu, da ne bismo pravili veliki broj grešaka. Ekipa Tente nas je kroz ovaj meč, što bih ja rekao, stegla, pritisla i naravno iz takve igre proizlaze greške kada niste moćni, kada nemate kapacitet napada, kada ne možete rešiti neke lagane situacije, onda popušta koncentracija, dolazi do nervoze i počinju greške. Napravili smo veliki broj grešaka, te greške su rezultat nedovoljno kapaciteta u realizaciji napada, pa tražite neko rešenje drugo i pada koncentracija, počinje te greške. Ekipa Tenta je najprijatnije iznenađenje u dosadašnjem toku prvenstva i još jednom je pokazala koliko je neugodan rival Jedinstvu u Staroj Pazovi. Odlično su igrale gošće iz Obrenovca, sjajno parirale domaćoj ekipi, a sve je polazilo od ruke i prijem servisa i blok i igra u polju, a uz to pokazale su i veliku borbenost koja im je na kraju donela petu pobedu i sigurnu poziciju na prvom mestu sa svih 15 bodova. Očekivala sam zaista ovako težak jedan meč i u više setova sigurno. Ne znam šta bih rekla, oscilatorno sa naše strane, mislim da smo na momente igrali stvarno sjajno, u nekim momentima kao da možda i nismo verovali da možemo da pobedimo, tako da smatram da smo mogli da odigramo možda kvalitetnije u nekoj tranziciji, uspevali smo da se branimo, da pasivimo napade, a da praktično u nekim kontrama na momente nismo uspeli da uzimamo poene i da realizujemo to. Ali opet najvažnije je da smo pobedili 3-1. Mislim da je ekipa Stare Pazove malo danas odigrala sa većim brojem grešaka i sigurno da smo mi to danas iskoristili, tako da sam zadovoljna i još jednom čestitke devojkama na tome što su ostale na liderskoj poziciji. Jedinstvo će u sredu igrati u Leskovcu utakmicu osmine finala Kupa Srbije, a Tent će gostovati u Futogu, a narednog vikenda obe ekipe očekuju novi mečevi u šestom kolu Super lige.